Pozdrav svima! Evo dragi moji, odnedavno sam počela da pravim još jedan hleb, a to je ražani hleb. Znači pravim hleb od raži. Pravim uvijek tako manje količine da mi ne ostane puno, a da uvijek bude sveže. Evo ovako da vam pokažem kako se to pravi. Znači potrebno nam je 300 ml mlake vode, potrebno nam je 300 g raži, znači raženog brašna, malo kvasca, soli i maslinovo ulje. Znači ništa više nam ne treba, to je sve. Najprije šta uradim, zaboravila sam malo šećera, tek toliko da može da se podigne kvasac. Znači stavimo mlake vode, stavimo malo šećera i stavimo, znači ona kockica od kvasca, onako sveže kako ima, pola od toga sam stavila, znači nisam čak ni pola, manje od pola. Stavila sam malo brašna tu i sad ostavimo par minuta da kvasac odradi svoje. Promešate znači i ostavite da samo malo se podigne. Evo kad je kvasac doradio svoje, sipamo znači mlaku vodu, pa sipamo brašno, ne stavljamo sve odjednom nego polako, zatim dodajemo so, malo promešamo, jako se brzo pravi, jako lako. Evo sad ovdje dodajem 3 kašike maslinovog ulja. Vi možete dodati bilo koje druge ulje ako slučajno nemate maslinovo, maslinovo nekako za mene najbolje. I evo sad dodajemo i ostatak brašna i ostatak vode. Promešamo opet dobro, malo izlupamo testo kao kad se pravi hleb normalno. Jeste da je ovo brašno malo onako drugačije, nije kao belo ili kao neko drugo brašno. Svako integralno brašno drugačije se pravi i drugačije, svako ima nešto za sebe. Ovo da vam kažem, možete i bez kvasca da pravite, ali ćete s tim da ćete stavite jednu kaškicu praška za pecivo i jednu kašikicu sode bikarbone. Znači možete i tako da napravite ko ne želi kvasac. Znači dobro izmešamo, ostavimo da odstoji nekih sat vremena na tako nekom mjestu i sada kada je se podiglo, malo se podiglo samo testo, pripremimo jedan pleh sa pek papirom, stavimo na ruku malo ulja, kao vidite kako ja radim ovaj postupak, i znači samo tako sa uljem premažete okolo i prebacite na pleh, ostavite isto malo da odstoji dok se rerna ne zagrije na 180 stepeni. I šta sam ja uradila, znači ovdje ovako potapkam hleb onako da bude što tanji. Kao što sami znate, od 300 g raženog brašna ne može puno da ispadne. A odmah da vam kažem, ja već sad kad pričam, raž je jako dobro, znači raž ima jako puno vitamina B, ima i kalcijuma i magnezijuma i dosta tih minerala, ima i ugljenih hidrata, ali zdravijih ugljenih hidrata, znači ovo je brašno koje ima najviše dijetalnih, kako se zove, dijetalnih vlakana. Stao mi je mozak. Evo ovako, i onda sam odozgo posula susam i evo kao što vidite, mekan, lep, nakon 45 minuta moj hlebčić je gotov. Eto, nadam se da vam se recept dopao, da ćete vi probati da napraviti. Do sljedećeg puta, ćao!